Premijera mjuzikla Veselo devojačko veče održana je sinoć u velikoj sali Kombank dvorane. Urnebesni mjuzikl okupio je poznate dame koje su pokazale svoje glumačko umeće. Ovo je hit predstava u regionu, je šire i šta da vam kažem, hvala što ste došli, hvala najljepšu ime vlade Srbije, svoje lično ime, hvala. Pavić, Ivana Peter, Stijana Dapčević, Maja Brukner i Jelena Đokić, deo su ovog sjajnog spektakla. Ti nisi tu, kad sama ne mogu, ti nisi tu, kad tonem se do dna, ne prilazi mi. Ja njihovo devojačko veče pretvorilo se u ludu noć. Prebi tvrdi kamen, to jastog stavila, nego se pored tebe bu. Nećete moći, a da ne zapevate poznate hitove sa učesnicama samog mjuzikla. Špatimo na dano, kad si otišao, uleto 80, kiša je padala, 7 godina, 7 godina, sad te čekala. Izgleda kad žene udruže snage. Ne prilazi mi, ja časam sama, ništa mi s tobom ne ide. Mi smo se sjajno zabavili, a isto obećavamo i vama. Nego se pored tebe budila, ne prilazi mi. Ja časam sama, sve dok se suze ne vide.